Dobar dan. Ja sam Ana Manojlović, počinje Beogradska hronika. Već danima crveni čovečuljak na sajtu BeoEko koji ocenjuje kvalitet vazduha u Srbiji. Izgleda ovako trenutno. Vazduh je prihvatljiv. Danas je oko 3 sata bio crven, neprihvatljiv i visoko zagađen. Ovako. I na sajtu AirVisual je slična situacija bila. Sada je nezdravo za osetljive grupe. U svakom slučaju, u glavnom gradu, već danima unazad, iznad dozvoljenog. Kažu, najgore je na prelasku iz noći u jutro, u svitanje. Nije onda ni čudo što u Beogradu su vrlo osetljivi na svako drvo koje se poseče. Posebno posle priče koju smo imali priliku da slušamo letos, kada je trebalo zarad avala filma da se seče oko 30 hektara šume. Do toga ipak nije došlo. Tada se zbog protesta građana odustalo od tog plana. Pre dva dana ste nam poslali ovu fotografiju. Deo šume na Košutnjaku. Ipak je posečen. Mi smo danas otišli da proverimo na lice mesta ko seče i zbog čega drveće Košutnjaka. I evo šta smo otkrili. Građani su postali osetljivi na svaku seču drveća, pogotovo u zaštićenim zonama kao što je Košutnjak, tako da su dve na izgled prazne parcele od oko 3 hektara videli kao još jedno gradilište u pripremi. U stvari reč je o planskom obnavljanju šume, a to nije lako primetiti, jer nove sadnice u ovoj fazi može da prepozna samo oko stručnjaka. Najlošije delove šume na Košutnjaku uklanjamo i vršimo pošumljavanje sadnicama poželjnih plemenitih vrsta drveća, kao što su različite vrste hrastova, javor, beli jasen, zatim različite voćkarice, trešnja i tako dalje. Ovde se radi o velikim površinama, o velikom broju sadnica, tako da ove male sadnice, mnogo je veći prijem, veća je uspešnost pošumljavanja sa manjim sadnicama, a onda nas čekaju mere nege kako bismo podigli ovu šumu. U Košutnjaku se još osjećaju posledice masovne seče tokom Drugog svjetskog rata. U međuvremenu nepoželjne vrste zamenile su autohtone. Srbija šume su, pored ova 3 hektara sa blizu 7000 sadnica, protekli godina pošumile još 2,5 hektara, a u narednih 10 godina planirano da se obnovi još 7 do 8 hektara. Država gazduje na oko 300 hektara šuma u Košutnjaku i uglavnom uspeva da spreči uništavanje. Gazdinska jedinica Košutnjak je zaista pred očima i javnosti i na neki način naši sugrađani i vaši gledaoci mogu da kažem i pomažu prilikom zaštite ove šume od nekih nedozvoljenih radnji. Sa druge strane, mi ovdje imamo dva čuvara. Imamo čuvara šuma, imamo čuvara u zaštićenom području koji su prisutni sve vreme na ovom lokalitetu. Tako da zaista nema bespravnih seča što se bespravne gradnje tiče. Zaista na ovoj površini koju mi gazdujemo nemamo ni takvih problema. Iako su građani burno reagovali na seču stabala zbog izgradnje sportske hale u okviru kompleksa Zavoda za sport, od te investicije nije se odustalo. Oduzimanje delova Košutnjaka nepovratno je ono što se vidi kroz duži niz godina. Filmski grad, onda taj sportski objekat koji ne znam da li je baš to morao da bude. Međutim, pod pritiskom javnosti povučen je nacrt plana detaljne regulacije koji je finansirao vlasnik kompanije Filmski grad i koji je predviđao da se za potrebe izgradnje poslovnih objekata iskrči deo šume u Košutnjaku. Ostanite sa nama do kraja emisije i saznaćete. Odgovaramo na najčešće pitanje ovih dana. Zašto je moj komšija primio vakcinu pre mene? Juče je asfalt u centru Beograda umalo progutao gradski autobus. Istraživali smo kako nastaju udarne rupe i da li ulice propadaju brže nego što bi to smelo. Astrofizičarka na TikToku ima 80.000 pratilaca i na milione pregleda snimaka, a govori o nauci. Aleksandra Dragović je gošća Beogradske hronike. Pre najavljenog COVID statistika, broj zaraženih u Srbiji i danas je veći nego juče. Očekivali smo da će krizni štab danas usvojiti nove epidemijske mere, ali ta odluka je odložena za petak. U Beogradu je broj zaraženih veći nego juče. U posljednjih 10 dana kriva izgleda ovako. 15. je bilo 475 zaraženih, a danas 1015, više nego duplo.
I zbog toga je Predrag Kon, epidemiolog, jutros posle sednice kriznog štaba rekao da se epidemiološka situacija pogoršala i da treba pojačati kontrolu kako bi se sprečilo dalje ubrzano prenošenje virusa. Što se tiče medicinskog dela kriznog štaba, on bi najradije da sve zatvori na 5 dana, bukvalno sve, da se totalno napravi lockdown, ne u smislu policijskog časa, nego da jednostavno ništa ne radi. To bi bila najefikasnija mera, ali to je nemoguće sprovesti jednostavno i nije u redu da ja pričam svoj deo razmišljanja posle sastanka kriznog štaba, o tome nije bilo ni govora, mada sam rekao to što sam sada vama preneo, ali to normalno nije uopšte za to razmatranje. S druge strane, zamenik gradonačelnika Goran Vesić, koji se zalaže da se ne uvode restriktivnije mere, pozvao je ugostitelje da se pridržavaju svih postojećih. I broj smeštenih u bolnice raste. Nataša je ispred arene. Nataša, kakva je situacija u ovoj privremenoj COVID bolnici i ko dolazi u arenu, a koga šalju lekari u bolnicu u Batajnici? U ovom momentu u privremenoj bolnici u Štark Areni 291 pacijent. To je presek stanja od 16 sati i 30 minuta i kako su nam rekli ovde, to je za 19 pacijenata više u odnosu na jučerašnji dan. Moramo da kažemo da se ovde smeštaju pacijenti sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom i najviše prijema pacijenata upravo se dešava tokom noći. U ovom momentu porodice dolaze u Štark Arenu i donose svojim najbližima neophodne stvari, odnosno garderobu. Moramo da kažemo da najmlađi pacijent koji je primljen u Štark Arenu u ovom momentu ima 26 godina, a najstariji pacijent 87. Inače, kako su nam rekli, veći deo postelja sa kiseoničkom potporom u ovom momentu gotovo da je popunjen. Da nam pomenem da se ovde nalaze i gotovo cele porodice. Slična situacija je i u COVID bolnici u Batajnici i tamo gotovo svakodnevno sve veći broj pacijenata. Kako smo saznali, do kraja nedelje najverovatnije će se otvoriti još jedna intenzivna jedinica kapaciteta 20 kreveta. Podsećamo da je prošlog petka u COVID bolnici u Batajnici otvorena još jedna poluintenzivna jedinica. Ana, toliko za sada, vidimo se i nešto kasnije. Hvala, Nataša, vidimo se. U Srbiji je vakcinisano do sada više od 1.300.000 ljudi. Neki su dobili poziv ubrzo nakon prijave, a neki ga još uvek čekaju. Ako ste od tih koji čekaju, evo odgovora na to šta utiče na to kada ćete vakcinu i dobiti. Zašto je komšija primio vakcinu pre mene je pitanje koje zahteva detaljan odgovor. Na to kada će vas pozvati, između ostalog utiče i vakcina koju ste izabrali da primite. Neki su čekali i mesec dana i više, a neki su uspeli da se vakcinišu posle 2 dana. Dakle, sve zavisi od godina njihove starosti, od toga koju su vakcinu želeli i iz kog su grada, odnosno opštine. Ali je veoma važno da nemamo ni jednog člana koji je čekao mnogo duže od mesec dana. Ali naravno, ne možemo na sve izuticati posle. To je oni koji jednostavno kažu neće i to je to, ali i to treba poštovati. Brzina pozivanja zavisi i od dva izbora građana, to je koji je vrstu vakcine izabrao i da li je možda obeležio da želi da bude vakcinisan kod kuće. Nama su ekipe od pre 2 dana u svim opštinama i gradovima Srbije krenuli vakcinaciju po kućama, ali svakako treba malo više vremena da se obiđu svi nepokretni sugrađani i da se obavi ta vakcinacija po kućama. I drugi faktor koji utiče na brzinu pozivanja je izbor vakcine. Svakako je najbolje ukoliko građani kažu da žele bilo koju vakcinu koju je odobrila naša agencija za lekove i medicinske sredstva, ali ukoliko postoje neki specifični izbori, to može da utiče na brzinu pozivanja. Različite vrste vakcine zahtevaju posebne uslove čuvanja. Građani koji su tražili posebnu vrstu vakcine da prime i to u kućnim uslovima, ostali su bez nje. Ruska Sputnik vakcina se čuva na -20 stepeni i mora da se
da u roku od 2 sata, što znači da je ona praktično takva da ne možemo je davati građanima koji to traže da prime vakcinu u kući. Takođe, AstraZeneca je specifična jer se u bočici pakuju 10 ili 11 doza. Opet, to nam onemogućava da vršimo davanje tih vakcina u kućama zato što treba da imamo odjedanput 10 građana, u suprotnom bi imali rastor vakcina. Dešava se da i građani dobiju poziv, ali nisu videli SMS ili e-mail pa su izgubili red za vakcinaciju. Svi koji žele da se vakcinišu treba da se prijave na elektronsku upravu ili da se jave na broj telefona 0800 222 334. Gost Beogradske hronike večeras je dr. Mirsad Đerlek. Dobroveče, dobrodošli u emisiju. Dobroveče. Da odmah nastavimo na ovu priču. Ko čeka, zašto čeka duže? Da li je po svim gradovima jednako rasprostranjena vakcinacija? Da li svi dobijaju jednake doze? Da li neki čekaju duže, a neki kraće? Pa slušajte, ono što je najvažnije, imamo dovoljno vakcina. Naravno da u svim gradovima ima ljudi koji čekaju i to pre svega zavisi od odabira vakcine. Mi smo dobili 1,5 miliona doza Sinopharm vakcine, ali nismo dobili toliko Sputnika i Pfizera. I ako ste se odlučili za tu vakcinu, naravno da morate čekati. Može li neko da se predomisli i da upiše drugu vakcinu da ne bi čekao? Naravno da može da se predomisli sve do dolaska na vakcinalni punkt. Ostavili smo prostor da može da se predomisli. Rekli ste mi da vas pitam, ja ću vas pitati jer zaista je bitno. Mnogo je dojelja koji su i nas zvale i pitale da li smeju da prime vakcinu. Također nas zovu i hronični bolesnici. Šta je vaš savjet za sve njih? Što se tiče samih hroničnih bolesnika, imamo mnogo kardiovaskularnih bolesnika koji boluju plućne bolesti, cerebrovaskularnih, i ono što je najvažnije, ti bolesnici ako su u nekom akutnom stanju, to je u pogoršanju, oni u tom trenutku zaista ne mogu primiti vakcinu, trebaju sačekati da se malo zaleče pa da se jave da prime vakcinu. Što se tiče samih dojilja, zaista imamo mnogo pitanja i na početku epidemije je bilo da je to kontraindikacija jer nemamo mnogo studija koje bi bile validne da kažu da može ili ne može. Međutim, mi smo to prosledili kao nacionalni koordinacioni tim stručnom komitetu, odnosno NITAG-u. I profesorka Ljiljana Denić je konsultovala Republičku stručnu komisiju, profesorku Ljiljanu Stanković, koja je nacionalni koordinator za dojenje i predsednik Republičke komisije za podršku dojenju, i danas sam konsultovao profesora Srđu Jankovića. To su opet najuticajniji, najkvalitetniji, najstručniji ljudi što se tiče imunologije i tih stvari. I šta kaže? Svi su, ipak je preporuka. Preporuka, nije obaveza, da se pogrešno ne shvatimo, da izuzmemo tu žene koje su u laktaciji, a u radno aktivne, da ipak izložene riziku, da ipak mogu, obzirom da je dobrovoljna vakcinacija, da mogu da se prijave i da se vakcinišu. Preporuka je znači zbog toga što verovatnoća da vakcina nanese malu štetu je izuzetno niskog stepena u odnosu na korist koja može zaštititi bebicu, jer znate, imali smo u Dragiše Mišovića pa po 5-6 malih bebica koje su bile od COVID-19 bolesti. Dakle, dojilje, preporuka je da ipak prime vakcinu, a hronični bolesnici da se konsultuju sa lekarima. Naravno. E, sada da pričamo o drugim preporukama, to su preporuke kriznog štaba. Zašto se odložilo za petak? Šta će se promeniti do petka? Gledajte, mi svaki dan pratimo kao i svi vi i vidimo povećanje brojeva. Ti brojevi su pre svega znači na broj novoobolelih. To direktno utiče na broj hospitalizovanih i danas smo već na 3760. Broj na respiratorima je takođe, drži se oko 150. To su ipak brojke koje zabrinjavaju. Mislim da će čak i četvrtak i petak biti brojke koje će biti, ako ne na ovom nivou, tu 5-6 ili 50 ljudi više. Što znači da ne bi želeli da se ponovi neki scenario da nam se izotme ova epidemija iz
kontrole. Ono što se vaga, to je ono što od početka radimo i što je izuzetno teško, a to je da taj borba za zdravlje i živote naših građana zajedno sa ekonomskom borbom uskladimo i da zadovoljimo obe potrebe. I zaista se slažem, ali borba za život je pre svega borba broj jedan. Ali nam za to da se borimo i da ulažemo velika sredstva, trebaju i novac i obezbediti sve ovo što nabavlja. A kako vi sada vagate te ekonomske gubitke i dobiti? Mnogi lekari i mnogi epidemiolozi su apelovali da se makar za vreme praznika, makar tih 5 dana zatvore skijaški centri i da će biti manje i zaraženih obolelih. Međutim, krizni štab nije doneo tu preporuku, oni nisu zatvoreni i sada imamo veliki skok. Kako sad mi vagamo šta je tu skuplje, šta je jeftinije? Koliko koštaju ti bolnički kreveti? Koliko košta jedan dan lečenja? Sve je više zaraženih, da ne pričamo o umrlim ljudima koji ni ne mogu da se mere. Pa kažem, možda je neumesno, ali zaista mogu da kažem da je to preterano skupo. Preterano skupo. Pa zašto onda niste zatvorili planinske centre? Zašto to nije uradio? Slušajte, život u Srbiji ne može da stane. Ne može da stane ekonomija zato što od početka državni vrh vodi jednu vrlo ozbiljnu borbu protiv COVID-19. I do sad smo uspevali da rešimo mnogo teške zadatke. Sećate se decembra, ja mislim da smo imali 9700 hospitalizovanih, pa smo opet doneli rešenje. Ja se nadam do petka da će se doneti najbolje rešenje za ovu našu zemlju i za naše pacijente i za našu ekonomiju. I mi nećemo odustati od principa da epidemiolozi vode ovu epidemiju i da moramo slušati naše epidemiologe. Pa ne bi stalo na 5 dana ukoliko se zatvori, nešto neće stati, to je samo pauza. Doktorka, direktorka COVID bolnice na Batajnici Tatjana Adžić je izjavila: ja nisam član kriznog štaba, ja sam lekar iz crvene zone od početka. Upitana šta bi trebalo da radi, ona kaže da se zatvori sve što može da se zatvori. Sa aspekta lekara, ja sam lekar i sa aspekta lekara to zaista ja mogu da kažem da se slažem. Ali moramo razmišljati i sa aspekta ekonomije. Da bi sve ovo obezbedili, i dve COVID bolnice koje su koštale preko 100 miliona eura i podsticaj koje je država dala preko 6 milijardi pre nekoliko meseci, i sad se sprema podsticaj za privredu i obezbeđivanje lekova, samih vakcina, vidite koliko tu treba novca. Moramo razmišljati i ekonomiji, ali kad stavljamo ekonomiju i živote, uvek smo rekli da to nije za poređenje. Životi ljudi i zdravlji ljudi su uvek na prvom mestu. Međutim, uvek se može napraviti dobar balans i naći rešenje. Pa smo napravili dobar balans. Do sad smo odlično vodili politiku, kao što znate. I ja sam siguran da ćemo i do petka naći rešenje da svi budu zadovoljni. Mogu li naši lekari to da izdrže? Mnogi se žale, kažu da im je teško, iskreno, da ovo predugo traje. Iskreno, znači, nikad ne propuštam priliku što ne odam veliko priznanje našim lekarima. Ja sam bio u crvenoj zoni i znam kako to izgleda, ali nisam bio godinu dana koliko su naši lekari, većina naših lekara u crvenoj zoni. Oni daju poslednji atom snage i ja samo mogu im kažem reči hvale. Ono što mi pokušavamo, to je da smo zaposlili veliki broj mladih lekara i trenutno pravimo rotacije lekara da bi se neki odmorili, a drugi ušli u crvenu zonu. Međutim, verujte, ni to nije dovoljno zato što smo već godinu dana u hroničnom stresu i to su ozbiljni pacijenti. Ono što smo rekli, a zato oni vape za time da se zatvori sve ono što može da bude visoko rizično. I niko ne može razumeti lekare koji su u crvenoj zoni. Tamo se svaki dan vide izuzetno teške kliničke slike. Evo, direktorka Batajnice je pre neki dan izjavila da zbog tromboza koje se dešavaju kod COVID-a, bila je amputacija noge. I pa uzima li se to u obzir kada krizni štab donosi mere? Da li se i to uzima? Pa uzima se. Pa uzima se, ali jedino što ne smemo da dozvolimo da nam se ekonomija toliko uruši da će biti vrlo teško da se više vratimo. Da li se ministarstvo bavi analizom broja umrlih medicinskih radnika? I da li je istina da mi imamo najveći broj medicinskih radnika koji su preminuli za vreme epidemije u odnosu na zemlje regiona? Na to pitanje, kažem, mi smo već dali pre nekih mesec dana odgovor u ovoj teškoj borbi koju vodimo sa COVID-om. Na drugoj strani imamo ozbiljno da odgovorimo non-COVID pacijentima koji imamo mnogo, 80%, i sad imamo imunizaciju.
To su tri ozbiljna zadatka pred zdravstvenim sistemom Republike Srbije i mi smo rekli u ovom trenutku ne možemo se baviti prebrojavanjem mrtvih. Sigurno je i ono što je ministar obećao i što smo svi podržali, da ćemo kad se završi ova borba sa COVID-19, kad stavimo ovu epidemiju pod kontrolom, naravno videti šta se dešavalo i koliko je ljudi izgubilo život u ovom slučaju. Ono što je najvažnije i što je bitno reći je da smo mi primili preko 35% oboleli od COVID-a. To na zapadu nije slučaj. Oni primaju do 10%, tako da su naši lekari sigurno opterećeni nego lekari na zapadu. Ali u ovom trenutku ćemo sačekati i izvršiti ozbiljnu analizu, ne mi, nego najstručnije ekipe koje se bave sa tim problemom. Pa kažu da se osjećaju žrtvovanim, kažu da se osjećaju izdano, da se sve očekuje od njih, da leče, da su non-stop na smenama, a da niko neće da im olakša i da makar ta krizna mesta koja su ugasi na neko vreme dok se smanji broj zaraženih. Jesu li u pravu? Vi kao lekar i vi kao državni sekretar. Gde ste vi? Kako vi to... Ono što mogu da razumijem moje kolege je da je izuzetno teško raditi u crvenoj zoni. I zato ja i kažem, ko nije bio u crvenoj zoni, taj ne može da razume koliko je tamo teško. Ono što mi možemo da preduzmemo, to je samo da trenutno pravimo pauze tim ljudima i da pomognemo da se odmore koliko je god moguće. Ali ovo je jedan rat koji će trajati još nekoliko meseci i moramo izdržati ako želimo pobedu. Znači, nema nam na proleće pauze, hoće li bar na leto? Iskreno da vam kažem, ono što mi iz Nacionalnog koordinacionog tima za imunizaciju očekujemo, ako budemo nastavili ovim tempom i obzirom da trenutno očekujem danas do kraja dana da ćemo biti vrlo blizu pola miliona revakcinisanih pacijenata, mi smo prvi u Evropi po broju revakcinisanih, drugi u svetu. Ako nastavimo ovim tempom, optimistično je i realno očekivati da do kraja juna možemo dostići brojku od 2,5 miliona revakcinisanih i onda imati mnogo mirnije leto. Za to nam treba mnogo truda, mnogo rada, mnogo strpljenja i da pomognemo ljudima u crvenim zonama. Kako da im pomognemo? Tako što ćemo pre svega poštovati epidemiološke mere. Videli ste šta znači malo opuštanje u prethodnih nekoliko dana, 4 neradna dana, COVID žurke, skijališta i sve to. Odmah plaćamo cenu. Pomozite im da se ne opuštaju. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike. Hvala vam. U Beogradu nije retkost da asfalt brzo propada. Nama se čini češće nego što bi smelo da se dešava. Dok nadležni tvrde da je za to glavni uzrok velika gustina saobraćaja, ostaje pitanje zašto se to ne dešava i u drugim svetskim metropolama. Starog u Novi Beograd. Ako često idete ovim putem, znate sigurno da ćete se, iako je asfalt na Brankovom mostu skoro obnovljen, prilično truckati u vozilu. Razlog za to su udubljenja ili ispupčenja kojima se ne nadate, udarne rupe, kolotrezi ili, ako to kažemo narodskim jezikom, valovi, koje je teško preskočiti iako ste pešak. More nemamo, ali imamo valove. Kako će biti ove godine sa morem, ne znamo, ali evo ovde na Novom Beogradu jedan od punktova, jedna od ulica gde apsolutno možete da uživate, nažalost, u ovakvim talasima. Ovakva slika posljedica je uglavnom visokih temperatura i nedovoljno čvrstog asfalta ili bar njegove podloge. U nekim zemljama putari usred leta posipaju so po asfaltu jer ona upija vlagu, a ovako deformisan asfalt može da bude opasan za vozače. Putari iz Srbije se očuvaju samo za zimu. Mogući razlozi su recimo problemi prilikom izvođenja, znači neispravna oprema može da dovede do određenih neregularnosti na površini kolovoza. Važni su i resursi, važna su raspoloživa sredstva, znači i na koji način se ta sredstva troše za održavanje. U zemljama zapadne Evrope mreža je svakako u boljem stanju nego što je to kod nas. Pored saobraćajnog opterećenja na putu i male količine vode mogu da naprave velike probleme. U to smo se uverili juče kada je u jednoj od glavnih beogradskih ulica gradski autobus ostao zaglavljen u rupi koja se otvorila zbog pucanja vodovodnih cevi u ulici. Pogotovo na putevima sa velikim brzinama je jako opasno, znači kad bi vozači naleteli na rupu. I zato na autoputevima se tome posvećuje posebna pažnja. Pažnja koja se posvećuje određenim ulicama je zavisna od njihovog značaja u mreži.
Sudeći po ovoj izjavi trebalo bi zaključiti da vozači na periferiji grada imaju veći problem od onih u centru. Da u svakodnevici to nije tačno, potvrdili su nam taksisti koji se žale da im se zbog rupa, ulegnuća i ispupčenja na asfaltu kvare vozila, a kao udarni punkt kojim zadaje najviše problema navode Brankov most. Pođete samo preko Brankov mosta žutom trakom, znači svi smo počeli da bežimo u srednju traku. A Brankov most je skoro sređivan. Jeste, ali kako je urađen, to je sad kvalitet. To je sve sad znak pitanja. Događa se da uletimo u rupu, čak i sečemo gume na rupu. Pa stranke pitaju zašto lupka nešto u kolima. A vi kažete? Ja kažem, to je zbog puteva. Problemi sa asfaltom u Beogradu nisu od juče. Pre godinu i po dana autobus na liniji 55 propao je kroz asfalt u jednoj od glavnih ulica, a nedavno se to desilo i vozilu GSP-a u bulevaru Kralja Aleksandra. Slično je prošao i ovaj vozač na Dorćolu. Stručnjaci kažu da bolje izvođenje radova, intenzivnije zbijanje mase, može umanjiti deformaciju asfalta. Na autobuskim stajalištima mogle bi se postaviti betonske podloge ili ugraditi najkvalitetniji asfalt. U nekim zemljama su tako umanjili problem. Lepe, zaštićene zakonom, oronule, umetnički ukrašene, obične i neobične. Eto, takve su fasade u Beogradu. Nemaju sve opštine dovoljno novca kako bi pomogle stanarima da obnove svoje fasade. Kako nekada umetnici, a nekada marketing mogu da pomognu u ovom skupom poslu? To je istraživala Jelena Popović. Nov kolovoz, trotoari, ali nije Uroševa zgrada jedina sa koje otpadaju malter i cigle. Dok su majstori tu, ima ko da pomogne. Pa da, bilo je tu problema, pa smo zamolili ove radnike koji su radili, kako se zove, na ulici da skinu tu jednu ciglu. Zgrada iz 19. veka, a sređivana je poslednji put posle Drugog svetskog rata. Kondenzacija vlage, kada se greje zimi, je veća unutra, tako da je, tu ima problem, jel da, zbog nedostatka izolacije sa fasade. Uglavnom se na zidovima manifestuje kao kondenzovana voda koja, ukoliko se ne ukloni odmah, pretvara se u buđu. Zgrada naše sugrađanke je mnogo novija od Uroševe, ali kako kaže, 30 godina gleda ogoljene zidove. Da bude lepo, da bude lepa poruka. Meni nije jasno ovo sa praćkom, meni nije jasan baš taj mural, ali sigurno niko me nije ni pitao. Tako da u stvari, ali lepše se, ipak je sve lepše nego prazni zidovi koji ničemu ne služe. Ipak murali ne mogu da zamene fasade. Za rekonstrukciju su potrebna sredstva koja su za većinu stanara nedostižna. Ako imaju mogućnosti i sposobne upravnike, mogu da zarade iznajmljivanjem zajedničkih prostorija ili od postavljenih antena. A ovde u Karađorđevoj svakog meseca se u zajedničku kasu slije od 150 do 300 evra u zavisnosti od veličine reklame. Svake godine opštine raspisuju konkurse za sufinansiranje obnove fasada. Radovi koji se odnose na uređenje fasade jesu zamena oluka, vertikalnih, horizontalnih, zamena okapnica i solbanaka, kao i obijanje oštećenog maltera, tako reći, i nanošenje novog maltera. I izbor boje fasade koje žele sama stambena zajednica da izabere. U starom gradu zgrade su najstarije. Od njih 1800, 400 pod zaštitom države. Opština za fasade u ovoj godini može da izdvoji 40 miliona dinara. To nije veliki iznos, obzirom da je pandemija i da je kriza i da su nam budžeti ove godine manji, ali svakako sa tim novcem planiramo da uradimo što je moguće veći broj zgrada. To podrazumemo od, naravno, uređenja fasada, tu imamo i uređenje ulaza, zamjena ulaznih vrata, krečenje, zamjena protipožarnih sandučića, postavljanje protipožarne zaštite. Opština obezbeđuje 90% sume potrebne za obnovu fasade, ali problem je jedino što novca uglavnom ima samo za nekoliko zgrada. Stanari, ukoliko žele što pre da urade fasadu, ne čekajući te programe, mora da uzmu predmer i predračun od određenih građevinskih firmi, mora da vode računa da li će da rade samo sanaciju fasade ili novu fasadu sa energetskim pasošem. Po pitanju prikupljanja sredstava, znači to može da ide na određeni vremenski period, ne duže, koliko ja znam, od 5 godina. I grad obnavlja fasade, ali samo one u okviru ambijentalnih celina. Za poslednjih 5 godina uređeno je više od 500 fasada.
Novi Beograd je prema poslednjim merenjima Agencije za zaštitu životne sredine bio grad sa najviše dana u godini sa prekomernim zagađenjem, tačnije opština. Beograd je jedina prestonica u Evropi u kojoj sva otpadna voda ide u Dunav. Divljih deponija ima skoro na svakom koraku. U Skupštini grada predstavljeni su zbog toga danas akcioni planovi za zeleni grad i za održivu klimu i energiju. U narednih 10 godina u čistiju životnu sredinu biće uloženo više od 5 milijardi evra, najavio je gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić. On je rekao da je to deo međunarodne obaveze Beograda, zahvaljujući čemu će Beograd imati veću mogućnost pristupu zelenim fondovima Evropske unije. O ovome ćemo u petak u Beogradskoj hronici razgovarati sa gradonačelnikom Beograda, koji će biti moj gost. Kada je primetila da među mladima ima sve više onih koji sumnjaju da je zemlja okrugla ili čak veruju da je Tesla vanzemaljac, odlučila je da svoje znanje podeli sa njima na TikToku. Međutim, kakve su šanse da astrofizika na ovoj mreži privuče pažnju? Rekli biste nikakve. I pogrešili biste, isto kao i ja. Jer Aleksandra Dragović ima više od 82.000 pratilaca, a pregledi njenih snimaka se broje milionima. Zato je naš gost večeras studentkinja Prirodno-matematičkog fakulteta koja svoje slobodno vreme troši na popularizaciju nauke. Dobroveče, Aleksandra. Zdravo. I sami ste rekli da niste očekivali ovoliku popularnost na TikToku, niti ovako veliki broj pratilaca. Nikako, nekako nisam očekivala da će ikoga zanimati nauka u slobodno vreme, zato što većina to gleda kao neku obavezu školsku i onda ne žele baš time da se bave u svoje slobodno vreme. I zbog čega ste onda odlučili da ipak pokušate? Pa meni jako smetaju zablude koje ljudi imaju o nauci. Nekako nam se nauka u medijima predstavlja zarad nekog clickbaita i lajkova i nekog wow efekta. Istina se često izvrće i predstavljaju se jednostavno pogrešne naučne činjenice i ljudi to slušaju i imaju takvu predstavu o nauci i ne znaju u stvari šta se krije iza toga i ne znaju da rasuđuju šta je istinito, a šta nije. I nekako svojim sadržajem želim da usmerim ljude da mogu da nauče kako da razaznaju šta je istina, a šta ne. I to izgleda vrlo uspešno. Ja predlažem da mi sada pogledamo baš jednu tvoju priču o jednoj velikoj zabludi koja nam je, čini mi se, svima stigla preko društvenih mreža, a to je da možemo da kupimo svoju zvezdu, odnosno da nazovemo zvezdu svojim imenom. Pa ajde sada da pogledamo, pa ćemo prokomentarisati. Baš. Dan zaljubljenih da kupujete ljudima zvezde na nebu. Kao astrofizičar moram ovo da kažem. Ne možete da imenujete zvezdu. Naći ćete gomilu sajtova koji žele da vam uzmu pare za imenovanje zvezde. Tvrde čak da vam daju sertifikat. Tvrde da imate garanciju. Ajde vidimo šta piše u garanciji. Pazi ovu rečenicu. Svaka zvezda je vidljiva amaterskim horoskopom. Vidljiva je horoskop. Možda ste mislili na teleskop. Možda teleskopom možete da vidite zvezdu, horoskopom ne možete. Ovakvi sajtovi će vam uzeti od 3 do 6.000 dinara za imenovanje zvezde koje ne možete da imenujete. Astronomi ne daju imena zvezdama nasumično. Svaka zvezda pripada nekom katalogu, njeno ime ima značenje. Ovo je jedna baza podataka koju koristimo u astronomiji. Ovde sam prikazala podatke o Vegi, najsjajnijoj zvezdi u Liri. Ovde vidite njenu oznaku. Pojenta je, nemojte kupovati zvezde. Nemojte kupovati zvezde, ne mogu da dobiju naše ime. Koliko vremena ti je potrebno za jedan ovakav snimak? Koliko svog slobodnog vremena trošiš da bi nas rešila zablud? Zapravo mi treba sat, dva, tri dnevno, kako kad, zavisi koliko videa izbacim u jednom danu. Ali problem je što meni najviše vremena oduzme to, pošto na TikToku video možda traje do jedne minute. I ja treba u toj jednoj minuti da spakujem jako puno bitnih činjenica i da ništa ne izostavim. I to mi je nekako najteži deo, tako da prvo moram da ispišem i smislim šta ću sve da kažem, a onda, pošto sam tako malo trapava i nisam baš rečita, ponavljam 100 puta jedan te isti video, ali onda kad sam zadovoljna onime što snimim onda. Konačni rezultat je zaista sjajan i vrlo učinkovit. Ono što ja želim da te pitam, a to je gde nalaziš inspiraciju, gde nalaziš sve te zablude? Čekako se čini da ćemo ih potrošiti odmah, 3 primjera i gotovo. Svuda su. Znači, ljudi su krenuli čak i da mi šalju razne zablude na internetu, ali jednostavno su svuda i ako otvorim Facebook ili Instagram, jednom dnevno ću sigurno naići na nešto. Na primjer? Moja omiljena trenutno, pošto je trenutno aktivna jedna NASA-ina misija na Marsu, spustili su rover na Mars,
Trenutno su najaktivnije teorije zavere o tome kako to ništa ne postoji, mi nemamo tehnologiju o tome, taj rover ne postoji na Marsu, nema slika, nema vida, to nema sve zvuka. Izmišljotine, da, nema zvuka. To mi je jedno od omiljenih, tako da to je trenutno aktualno. Što je logičan nastavak toga da čovjek nikada nije bio na mesec. Mesec, tako je, da. Zanima me još, vi ste godinama držali predavanja za školarce i to je s pandemijom nekako prestalo da se dešava. Ali ko je dolazio na ta predavanja? Koga je zanimala astrofizika? Raznovrsna publika zapravo, od penzionera koja jednostavno zanima tako nešto u slobodno vreme do srednjoškolaca i studenata, tako da ima ljudi svih godina. Šta je to što vi radite što ne rade profesori u školama? Zašto je vaša fizika zanimljivija od one koju sam ja učila u 7. 8. razredu? Pa nisam sigurna, ali mislim da jednostavno po mom iskustvu u školi nastavnik dođe i ispredaje i dođe da primi platu, ali nekako ima neke svoje probleme u životu i nije mu toliko stalo da prenese svoje znanje učenicima i učenici bubaju na pamet samo za ocenu. Nije toliko bitno koliko znanja dobijemo i ne znam. A kako vi razmišljate pre nego što krenete da predajete? Šta je to za što se uhvatite i o čemu mislite da biste što bolje preneli mladima ono što znate? A da im ne bude dosta. Ne znam, nisam sigurna. Sve o čemu ja pričam su uglavnom stvari koje mene lično jako fasciniraju. Tako da odmah iz starta pristupam tome sa jako velikom ljubavlju. I mislim da to gledaoci mogu da osete. Dakle, iskrenost u ljubavi prema nauci, a onda i želja da se to znanje prenese na druge, da, pa i ljubav. Definitivno. Vi uskoro završavate fakultet. Tako. Prosječna ocena je 9, ako sam to dobro shvatila. Čestitam. Primljeni ste na master studije na jednom od najprestižnijih fakulteta u Velikoj Britaniji, što znači da odlazite u London. Zbog čega odlazite? Da li biste vi imali šta da radite sa vašim fakultetom u Srbiji? Pa i ne baš. Ja imam neku želju da jednostavno grabim što više mi se daje i što više prilike dobijam. Želim svo znanje da pokupim koje mogu. Ne kažem da ovdje u Srbiji mi ne dobijemo kvalitetno znanje. Mi na fakultetu zaista imamo kvalitetne profesore, ali jednostavno meni smeta birokratija na fakultetu i način na koji se fakultet ponaša prema studentu. Recimo, nas je jako malo na fakultetu, pa recimo nekad se dešava da profesori neće uopšte da drže predavanja zato što je nas malo. Kažu, evo vam knjiga, evo vam skripta, naučite sami, vidimo se na ispitu. Takve stvari mi jako smetaju i to je glavni razlog zašto želim da odem odavde. I da se dalje školujete. Mm-hmm. Hoćete se vratiti u Srbiju da radite ovdje? Pa ne znam. Trenutno mislim da ne postoje uslovi u Srbiji da se ja bavim astrofizikom ovdje. Ne bi imala gdje da radim, ne bi zarađivala dovoljno novca. Mislim da jednostavno ne bi bila srećna ovdje, ali ja bih voljela da se ta situacija promeni i da mogu da budem i sa svojim prijateljima i porodicom, ali trenutno kako mi se čini, mislim da ne. Želim ti svu sreću onda da nađeš sreću u tom dalekom svijetu. Hvala. Hvala ti što si bila gost Beogradske hronike. Sa zvezda ponovo u centar Beograda. Juče je asfalt skoro progutao autobus u samom centru grada. Pukla je vodovodna cev u ulici Kralja Milana, a ta ulica i danas je zatvorena za saobraćaj. Zbog toga se stvaraju velike gužve u ovom delu Beograda. Nataša, ti si na licu mesta i kakva je situacija? Evo, najprije, Ana, da kažemo da su na terenu i dalje radnici Beograd puta, što ćete sada da vidite i u našoj slici. Oni su naravno odmah izašli na teren, pošto su ekipe Beogradskog vodovoda otklonile kvar. Međutim, šteta je velika, tako da mora da se asfaltira ceo potez ove ulice od Kneza Miloša do Resavske ulice. Kako smo saznali od nadležnih u Beograd putu, ekipe će ovdje biti tokom cele noći, ali i sutrašnjeg dana. Večeras će postavljati prvi, a tokom sutrašnjeg dana i drugi sloj asfalta. Također obeležavaće i saobraćajnu signalizaciju i prema podacima koji su stigli tokom današnjeg dana u našu redakciju, saobraćaj bi u ovom delu ulice Kralja Milana trebalo da bude pušten sutra oko 20 časova. U međuvremena
Umeđu vremenu, izvinite, u ovom delu grada, u okolnim ulicama, velike gužve, baš kao što je i sada u ovom momentu. Ana? Hvala ti, Nataša. Znači, normalizacija saobraćaja u tom delu grada sutra uveče. Nije bilo publike u Beogradu na utakmici Milan Crvena zvezda, a neće je biti ni na revanšu u Milanu. Ipak, gledaoci RTS-a moći će sutra od 20.50 da gledaju revanš meč 16. finala Lige Evrope između Milana i Crvene zvezde. U Beogradu je bilo 2-2. Hvala vam što ste nas gledali. Sutra sa vama slađa. Mi se vidimo ponovo u petak. Zapratite nas i na Instagramu beogradskahronika.rts.